Desi, car. Šta se radi? Aha, ha, ha, kod mene ništa novo. A? Pa, juče. Juče ne mogu baš tačno da ti kažem, ali već nekoliko dana radim na tome da znaš ono što sam ti pričao, da ti ne naglašavam sad, pošto znaš, nisam slobodan u priči, tako, znači, ništa se novo ne dešava, nisam uspeo to da uradim, bilo je već nekoliko dana problema, kakvih da ti ne pričam sad, to su one fore, znaš, kao ne mogu, neće moći, pa već, znaš kako ide. Pa tebi, kome drugome? Ja nisam imao kome drugome da tebi. Aha, dobro, dobro, ništa, ništa, nemoj samo da misliš da ja nešto krijem, znaš. Bukvalno tako. Ma važi, važi. Važi, ajde.